Zorica je došla prva i rekla ti je. Zorica je došla i rekla ti je. I onda je mama došla. Slušajte, ljudi, boli me kurac. Ne, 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 slobo, nemoj da se ljutiš, alo, prosto. Pa ne mogu da kažem ništa više, jebote život. Jeste normalni, brate? A nosite se svi u kurac, više jebe vas usta, da vas jebem, bre. A mrš u pičku, bre, materin, ne mogu reći da dobijem, brate. Jebem li vam mamu, ja svima da vam jebem. Ne moš reći jednu dobiti u njih da kažeš. Promuk da ja promuknem tu zbog ološa i debila, ja ću vama da objašnjam. Mrš u kurac, bre, jebem li vam mamu. Da, raz.